stavi oko, uzmi štih svoj i ustani meni u pomoć, reci mojoj duši, ja sam tvoje spasenje. Gospodine, ustani mi u pomoć. A moja će duša kricati u Gospodinu, radovat će se spasenju njegovu, sve će kosti moje govoriti, ko je Gospodine poput tebe, koji ubogom spašavaš od jačega, jadnika i siromaha od pljačkaša. Gospodine, ustani mi u pomoć. Gospodine, dok ćeš gledati, ispregni mi dušu nasrtajima njihovim, otmi lavovima jedino dobro moje, zahvalit ću ti u velikom zboru, slavit ću te među pukom brojnim. Gospodine, ustani mi u pomoć. Nek se ne raduju nadano dušmani nepravedni, nek ne namiguju očima oni koji me ni zašto mrze. Ti sve vidiš, Gospodine, nemoj šutjeti, Gospodine, od mene se ne udaljuj, premi se, ustani da me obraniš, Bože moj, Gospodine, vodi parnicu moju. Gospodine, ustani mi u pomoć. Nek radosno pišu koji imaju pravo moje na srcu i neka svaka govore veliki je Gospodin. Gospodine, ustani mi u pomoć. Danas te ostavimo i na poseban način se molimo presvetom srcu Isusovu. Danas je prvi petak u mjesecu i uvijek je da na početku veselje otvorimo svoje srce Gospodinu. Srce koje zna i ljubiti, a nažalost i srce koje zna nekada i mrziti i ne voljeti dovoljno. Zato evo od srca jedni drugima oprostimo, a od svoje velikodušnosti i svoje ljubavi i po svom božanstvenom srcu pomoći svima nama oprostiti. Pokajmo se za sve svoje ljudske slabosti. Amen.